Od marta do juna ove godine banke su dobile 5000 novih klijenata koji kasne sa otplatom kredita. Kako Blic saznaje, u kašnjenju dužem od 90 dana sada je 115.000 klijenata ili 89.065 građana, 10.754 poljoprivrednika i oko 16.000 preduzeća. Svaki 11. građanin koji ima kredit ne može redovno da ga otplaćuje, sa otplatom kasni i svaki 4. poljoprivrednik, svako 5. pravno lice i svaki 6. preduzetnik. Drastičan pad standarda, skok evra i gubitak posla doprineli su ovakvoj situaciji. U Subotici kašnjenje u otplati kredita nije masovna pojava, ali ima pojedinačnih slučajeva, posebno kada je reč o stambenim i gotovinskim kreditima. Nažalost, u zadnje vreme jeste to slučaj, međutim, nije tako drastično s obzirom na tešku situaciju u kojoj se naši sugrađani nalaze. Momentalno kašnjenje u odnosu na prošlu godinu se povećao za nekih 5%, znači, to su kašnjenja u proseku između 90 i 180 dana. Pošto se to počelo dešavati, ljudi ostaju bez posla i teška je situacija. Naša banka, kao pretpostavljam i druge, za to ima poseban program. Znači, imamo paket kredita koji se odnosi na pomoć i odnosno nekako prevazilaženje tog problema, produžavanje roka, otplate za one koje imaju problema sa otplatom ili su ostali bez posla. Subotičani koje smo anketirali vraćaju dug banci na vreme, ali ne bez teškoća. Da li ste možda korisnik kredita? Da. Koji kredit koristite i koliko dugo? Pa novčani, gotovinski kredit i dugoročni. Na 10 godina sam. Odnosno, sad sam baš refinansirao kredit jer je bio na evro osnovi. I sad sam prebacio na dinarski. I da li uspevate redovno da otplaćujete rate? Uspevam, ali jedva. Sad je prednost jedino to što ne raste mi rata u odnosu na evro, nego sad je fiksna u dinarskom iznosu i sad možemo planirati i kalkulisati troškove, one mesečne. A dok sada, dok je bio u evrima, to je bilo teže? Jako nezgodno. Pa mi primamo platu u dinarima, a u evrima se računa rate i nije bilo zgodno baš. Ja sam prije jednu pet godina sam koristio, jer u AIK banku sam podigao 1000 euro za ćerku. Jedva sam čekao da siđe dole. Vratio sam pošteno, sam vratio nazad, mislim, bez daljenja. Ali ne bi želio nikad u životu da podignem kredit. Da, gotovinski, da, dva gotovinska, dinarska kredita. I da li uspevate da otplatite ratu na vreme? Pa, da, uspevam. Nemate nikakvih problema? Pa malo je pritisak, malo stvara to pritisak i malo je opterećenje, naravno, za budžet i generalno. Nije zgodno imati dva kredita, ali uspevamo za sada. Inače, dug građana Srbije po bankarskim kreditima posle pada u maju tokom juna je porastao za 3,6% i iznosi 521 milijardu dinara. Rast su zabeležile sve vrste kredita osim potrošačkih, kod kojih je zabeležen pad od 0,9%. Sudeći po brojkama, građani su u maju najčešće podizali stambene i kredite za adaptaciju koji su zabeležili rast od 4,6%.